vučeš napred, pravi. Može? Ajmo. Ne valja. Šta bre ne valja? Kasi tu moja. Ovi vači dupe, leđa, kad nagaziš, izvučeš komplet, izvučeš to sve. Evo mi ide u sekundi. Tuka je. Pusti mi ruku sad. Veći korak hoću. Produži korak sada levo. Nemačka. Produži korak. Veći korak, produži malo. A zašto ne daš igrač? No, ne bjegaj. Pa mora za snimak da budeš ceo snimak. Stani, ispravi se. 4 centimetre. Srce!